Pozdrav Yu-Gi-Oh fanovi, pozdrav drugari. Danas ću vam otvoriti jednu kutiju koju sam dobio iz kluba Crni Zmaj. Prvo naravno da se zahvalim i njima zato što su veoma korektni ljudi. Ja sam već jednu otvorio, evo. Jednu sam već otvorio za moj engleski kanal, sad ću da otvaram i za naš. Uzeo sam tri kutije i uzeo sam još neke tu stvari. Malo je kamera još loša dok ne kupim novu ovu što se ne pomera i sve. Da sve to namestim. Ali za sad ćemo tako. Tu je i ovaj binder. Mnogo dobar i možda stanu 360 karte ovde. Super binder. Da mi štiti ove malo bitnije karte kad bude došla legendarna kolekcija Kaibe. To je u preorderu. Uzeo sam malo i ove kesice. I to ćemo da otvaramo. Ima 5 komada, 3 bele, 3 crne. Jedna će ove da otvorimo. Da vam pokažem to. Šta da vam kažem, ako ste stvarno zaljubljeni u ovu igru i... volite Yu-Gi-Oh, mislim da je Crni Zmaj prava pravo mesto za vas gde možete uzeti karte, svakojake karte. Znači ja se sećam kad sam bio mlađi, ja sam se stvarno mučio da nađem te karte i sve to. Tu su te ove kesice meni preko potrebne isto, zato što ima malo tih kesica i stare su stvarno one moje. Tu ćemo ubaciti neke dekove. Stvarno fino. I ništa, evo je kutija. Mi ćemo sad otvoriti jednu ovu kutiju. Ja sam uzeo tri. Ono, da napravim za sve dek. Sve u svemu. Ajme da se bacimo na posao. Opet kažem, ako ste stvarno zaljubljeni u Yu-Gi-Oh, nemate bolje mesto gde da naručite. Nemojte naručivati u inostranstvu zato što je papreno skupo i mnogo je skupo. Znači, ja sam pokušao pre nego što sam se sa njima našao i sa njima popričao, mnogo bi me više izašlo da sam ja to u inostranstvu naručio. Da bacim ovo. Evo je kutija, kutija je onako, mislite da je ogromna, nije toliko velika, ali je baš lepa. Tako da ćemo je sačuvati. A kada otvorimo kutiju, malo se otvara teže, u njoj nalazimo tri dekova. Jako dobra dekova. Tako da počet ćemo sa Dark Magician dekom. Sigurno znate bar Dark Magiciana, ono Yu-Gi-Oh-ve karte. Čak i ko ne igra ozbiljno. Ja sam ono, hteo da napravim samo engleski, ali napravit ću jedan naš kanal. Ne znam koliko ljudi ima ovde na Balkanu koji vole Yu-Gi-Oh i koji prate, nadam se da ima. Sve u svemu, prva karta ovde vam je Dark Magician The Dragon Knight. Mnogo dobra karta, čitao sam sve efekte. Tako da dobijete ovu fuziju koju treba Dark Magician i jedan zmaj. Onda dobijete ovu devojku koja liči na mračnu čarobnicu, ali je bolja naravno. I dobijete i Dark Magician Circle. Karta koja je ono najbitnija spell karta u deku maltene, zbog toga što prvo možete svaki potez skoro da gledate bar tri karte u špilu, onda jednu da dodate ako je Dark Magician, ostale vratite kako vi želite, znači vi raspoređujete vaš špil. I ima ovdje Eternal Soul. Ova karta može da bude i najbolja u deku, a može da bude i karta zbog koje ćete izgubiti ako je uništena. Jer dok je na terenu, svaki potez vi možete da pozovete Dark Magiciana iz ruke ili groblja, ili da dodate jedan Dark Magic Attack ili Thousand Knives. Ali ako je uništena, sva vaša čudovišta mislim da su uništena. To je veliki problem.
Imamo i Magician Navigation, stvarno dobra i bitna karta zamka za špio. To su Foyosi, sad prelazimo na komone, mislim da su ovde sve komoni, jesu. Ovde imamo Dark Magiciana, a pozadi ima još dva, tako da dobiješ ukupno tri Dark Magiciana. Sad, ja sam i na engleskom videu to rekao da bi više volio da je onaj pravi onaj oblik iz crtaća, nego ovaj mi je u stvari najgori oblik, ja ovaj oblik ne volim. Ua, sviram, imam neku boleštinu, neku, po pluća mi se uvatilo, pa sve sviram i kašljem, no nebitno. Ko me jebeo, tako. tri Dark Magiciana, ono, ružan je oblik, a se zove Dark Magician i koristi u deku kao i svaki drugi Dark Magician. I imamo i mračnu čarobnicu. Svačija omiljena karta kad je bio mali, svi smo je voleli, ja sam imao jednu u foilu, dao sam je za puno karata, bilo mi je žao, uvek sam želeo da imam pravi oblik mračne čarobnice. Tako da, imate i Dark Magician u pravom obliku, što je cool. Onda imamo neke fuzije, razne fuzije, možda ih prepoznate iz animea. Ovo je onaj Red Eyes mač što je Joy aktivirao, mislim, u epizodi protiv Rex Raptora u Rikauko Marku. Onda imamo ovo isto od Joya. I ovo je od Joya. Fino je što vam ne treba, za ovo treba sad, na primjer, Clavo Hermos i Red Eyes, ali su napravili da je ono bolja karta, može bilo koji zmaj, za ovo treba Time Wizard, može bilo koji Warrior i za ovo isto, umjesto onog raketara može bilo koji Warrior, što je dobro. A evo ga i za vremeplov, tu može bilo koji Spellcaster, ja mislim. Jako fino. Onda imamo neke zmajeve, imamo Mirror Force Dragona, Tyrant Burst Dragona, Doom Virus Dragona. Ovo su Kaibini zmajevi, ne znam šta traže kod Yugi-a u Spellcaster deku, ali ne bunim se, super su, naročito ovaj, jer spaja se sa Mirror Forceom preko Fang of Kridiasa. Znači, ko voli Orichalco Sovark seriju, mislim tu sezonu, on će ovaj špil obožavati, samo još bi bilo dobro da je i Orichalcosov pečat u deku, ali nije. Onda imamo još dva ono super fusion čudovišta koja se spajaju sa ovim, kako se zove, sad mi stao mozak, Eye of Timaeus. Ovo su Jugijeva čudovišta, ovo je pozvao protiv Rafaela i onda je bio zarobljen u ledu, pa je onda ukrao Orichalcosov od Rafaela sa exchange-om, pa je onda odledio, pa je onda stao ovaj pečat, ovaj Dark Magician na ovom čelu, to se sećam. Veliki sam fan serije, a i karata. I imamo Dark Paladina, dobar reprint, dobra karta. Sad, kako možda pozovemo mi ovu kartu? Pošto Buster Bladera nemamo, mislim da to može da obavi ova karta. Eye of Timaeus. Mislim da sa Eye of Timaeus i sa Dark Magicianom možemo da napravimo i Dark Paladina. Onda imamo Tyrant Wing, Mirror Force i Crash Card Virus. To je zbog ona tri zmaja da bi mogao da ih pozoveš. Znači, Doom Virus, Tyrant Burst i Mirror Force Dragon. Oni su za te tri karte napravljeni po tri legendarne karte, mislim. Dobro, Tyrant Wing nije neka legenda, ali ove dve jesu. Mislim, ko nije čuo za ove dve karte? Mirror Force i Crash Card Virus, koji sad ima erratu i užasan je, ali dobro. Ne volim kad tako prave errate kartama. Stvarno, više to nije ista karta kad napraviš erratu. I Dark Renewal. Isto jako fina karta. Idemo na spelke.
Reinforcements of the Army, dodaje jednog Warriora. Pot of Duality, meni super jer nemam i treba vam je tri kopija od Duality-a. Swords of Revealing Light. Imam 1000 Swords of Revealing Light-a, izgleda da oni Swords of Revealing Light u svaki mogući deck stavljaju. Svaki Starter deck, svaki Starter deck. Imam jedno 50 kopija Swords of Revealing Light-a, ali dobro, ajde. Šta ćeš? I onda imamo taj Legend of Hard, ovo je karta koju je Pegaz, ja mislim, dao Yugi-u. I onda je on s ona tri legendarna zmaja pobedio ono čudovište što ima beskonačno za napad. Tu su i ova tri legendarna zmaja. Iskreno, videti svu trojicu u jednom trenutku mi bi ono, da smo deca ove karte, da imamo ono, bilo bi do jaja. Svi bi te voleli, svi bi teli te karte. Međutim, voleo bi da su u anime obliku. Ovo nije anime oblik, ovo je neki drugačiji oblik. No šta ćemo mi tu? Samo da pokažem, da, i tu su i legendarni Hermos. Legendarni Vitez Hermos. Tu je Critias. I Timaeus, znači sve. Sve što jedan deck za povratak u prošlost, što se tiče Orikaukosove sezone u animeu, ima osim Orikaukosovog pečata, nažalost, ali dobro. Šta ćemo mi tu? Tako je Konami odlučio da ne stavi Orikaukosov pečat. Mogli su staviti Orikaukosov pečat i neke Darcove karte, bilo bi lepo, ali dobro. I onda imamo Dark Magic Attack. Ovo je Harpy Feather Duster, kad imaš Dark Magiciana, sve uništava spelke i trapke. I Thousand Knives. Ove dve karte su searchable sa Eternal Soul. Onda imamo malo neke bolje spelke. Ovo su quick spelke. Najbolja je ova, naravno, za meta relevant game. Onda imamo tu Dark Magic Return. Može da izbaci Dark Magiciana iz deka u bilo kom momentu. Sad mora da platiš pola životnih poena, ali dobro, sve u svoju cenu ima. Ovde imamo i sad i dva ova Crusadera, ne znam ni čemu služe ova dva momka, ali dobro, neka su. Imamo Štitonošu, 2600 odbranu, ali kad se napadne, prebacuje se u napad. Mada lepo, lepo je što je on tu. Magical Exemplar. Ova karta nije loša, čitao sam kad sam pravio engleski video, dobija kantere kad aktiviraš spell. I koliko kantera ima, toliko čudovište, možeš pozoveš s groblja ili iz ruke, spellcaster čudovište. Koliki level ima, koliki nivo ima ono, toliki level i to. Onda imamo ovog, super karta, 1900 kad se pozove, može da uništi kartu, ono MST. U telu čudovišta. I imamo tri ova, ne znam što, ali dobro. To sam rekao i na onom drugom videu, ne znam zašto ima toliko kopija isti karata, kada ćemo i onako kupiti tri, ko je ozbiljan igrač i ko želi, kupit će tri kutije i dobit će tri kopije. Mogli su neke bolje karte da stave, umjesto što su stavili tri kopije ovoga, umjesto što su stavili tri Dark Magiciana, umjesto što su stavili neke kopije stvarno bespotrebne, mogli su da stave Orikaukosov pečat, neku Darcovu kartu, ali dobro, eto, šta ćemo. I imamo po dve kopije Roba i dve kopije Rada, to su ono, jedne od najbitnijih Dark Magician monstera. Ova je kao Stratos jer searcha spell i trap koja kaže Dark Magician, a ovaj može i da pozove Dark Magiciana kad tvoj protivnik ima quick effect, izbaciš spell ili trap koji pozoveš Dark Magiciana i špila, brate. Mislim, ono, super karta. To je to što se tiče Dark Magician deka. Vidjet ćemo se u sljedećem videu gdje ću pokazivati Cyber Dragon deck, koji ja mislim da je najbolji deck od sva tri. Onda sljedeći video, vidimo se, pozdrav drugari.